Dobar dan, dobrodošli na moj kanal ili dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Kao što vidite ispred mene, većinu slučajeva je povrće, sem jaja. Koja su znači, eto, masna i ne bi mogla vreme posta da se upotrebljavaju. Međutim, ovaj recept, ako neko želi da upotrebljava, umjesto u vreme posta, umjesto ovih 4 ili 5 jaja, zavisno od veličine, neće dodati ni mleko, znači ni jaja, nego će umjesto 1,5 čaše koja ide u receptu mleko, dodati 3 pune čaše kisele vode i dobit će isti ovakav recept, samo će biti posan. Pa da odmah krenem. To je jedna, ovaj recept je u stvari jedna pita krompiruša na jedan turski način, a verujte, ovo je pravo ludilo od recepta. Toliko je ukusno, a toliko se brzo priprema da prosto nećete sami moći da verujete. Kako ste brzo pripremili tako jedno ukusno i izdašno jelo, a jako, jako jeftino. Prvo što ću raditi je da krompir narežem na kockice. Ovako, saseckala sam mladog crnog luka, krompir vidite kako sam saseckala sitno na kockice, tu imam dve paprike, dva paradajza koje ću isto saseckati sitno, dve papričice i možemo da krenemo da radimo. Ja ću uzeti, pošto su malo ova domaća jaja sitnija, uzet ću 5 komada, mada je dovoljno sasvim 4 komada jaja. Malo ću ih umutiti. U to ću dodati 2 kašičice soli. Dodat ću ovako 1,5 čašu od 2 deci mleka. Malo više sam dodala, 1,5 treba. Dodat ću ovako od 150 do 200 ml ulja. Dodat ću 1 prašak za pecivo. Nakon što sam sve to dodala, ja se izvinjavam, zaboravila sam, treba oko 100 grama sira. Ali kao što rekao, oni koji poste, a žele da ovako nešto naprave, sir, jaja i mleko mogu da izbace i sve to da zamene sa 3 do 3,5 čaša od 200 ml kisele vode. Znači mineralne vode i dobit će slično, znači pitu krompirušu na jedan turski način koja je zaista predivna. Evo ovako, papriku, papričice i paradajz ću narezati isto sitno, ali za to vreme mogu već da dodajem jedno po jedno. Ovako, tu imam ja otprilike 3 veća krompira ili negde oko kilogram krompira ću staviti. Jedno, 2 vezice ili 5 do 6 ruka sitno saseckanog crnog luka. Ću to staviti ovako ispred da vidite. I onda ćemo narezati papriku. 1 do 2 paprike, isto na kockice. 1 do 2 papričice, isto izrezane. I 1-2 paradajze izrezana sitno. Znači paprika, papričica i paradajz. Međutim, kad režete paradajz,
Pokušajte da ovako ovaj tečni deo odstranite, da ne bi pustilo vodu. E, tako. Znači samo ovaj mesnati deo, njega ćete isto sitno seckati. Znači ovo povrće ću dodati, papriku, papričicu i paradajz, sve u istu posudu. To ću sjediniti, ali meni se čini da mi je ova posuda mala pa ću morati da je zamenim. Tako, nakon što sam prebacila, kao što rekoh, u drugu posudu, jer ona je posuda mala, brašno ćete dodati po potrebi. Od ova 200 ml čaša, znači od 1,5 čaše do 2. Morate sami da procenite gustinu, malo gušće nego za palačinke, znači otprilike kao za američke palačinke, one punije, otprilike toliko ću dodati brašno da takva gustina bude. Znači tek kad sjedinimo, onda možemo znati kako zapravo treba da bude. Evo ovako, ja sam dodala dve čaše puno od 200 ml i još malo, da bi gustina, znači između svog ovog povrća, bila, znači, gušće nego za obične palačinke. E, na to ćemo dodati bibera, možete dodati origano ko voli, ali obično uz krompirušu ništa drugo se toliko lepo ne slaže kao biber. Sve ću to lepo sjediniti. Uključite revno na 200 stepeni da se zagreje, jer ovo baš brzo ide. Kad, znači, budete negdje na polovinu tog seckanja i posla, možete već uključiti revno. Uzet ću ovako jednu tepsiju, pleh, mora biti malo dublje, i otprilike ovo je 26 cm, i premazat ću ga maslacem, onaj ko posti, kao što rekoh, može da zameni to, da premaže običnim uljem. Ako baš neko želi na vodu, znači ne mora dodati ni ulje, može staviti papir za pečenje i jednostavno izručite smesu u tepsiju koja je obložena papirom za pečenje i dobit ćete isto jedan fantastičan obrok. Verujte da i sami nećete verovati koliko je to ukusno. Znači ovo je recept koji možete menjati onako kako vam odgovara. Ja ću ovdje malo više dodati maslaca. I jednostavno ovu sadržinu, svu koju imam, preručit ću u tepsiju. Lepo ću poravnati. Ovako, vidite, poravnjala sam, vidite kako prelepo izgleda i u samoj tepsiji, baš šareno i lepo. Evo sad ću dodati ovaj vlasinski kačkavalj, ponovo ponavljam, oni koji poste, znači ne moraju, ima i posnog kačkavalja, ali kažu da i u njemu ima masnoće, pa moja preporuka da i ne moraju da stave od ozgo kačkavalj, ne moraju sira. Znači jednostavno kiselu vodu, jednu 3 do 3,5 čaše, zavisno od količinu koje prave, sodu bikarbonu i narežu svo povrće i verujte, krompiruša ovako bez kora, brza, bit će im jedan savršen obrok. Ja ću dodati ovako jedno možda 100 do 150 grama narendanog na krupnijoj strani kačkavalja.
znači samo preko, i mogu baciti u rernu, kao što rekoh, na 200 stepeni da se peče. Otprilike se peče negde oko pola sata, zavisno od vaše rerne, možda čak i malo više, ali vidjet ćete, znači baš se onako vidi kad je lepo ispečeno. Kod mene to bude od 25 do 30 minuta, ali sve zavisi od rerne. Pa hajdemo da je ubacimo na pečenje i da vidimo kakvu smo to krompirušu dobili za trenok. Evo naše pite od krompira na jedan veoma lep način. Popularna turska pita, kao što rekoh, verujte, kogod je probao nije odoleo, a verujte, ni mirisu i ni ja ne mogu da odolim, jer tako lepo miriše da prosto mami da se proba. Evo, ja ću izrezati pa ćete vidjeti kako izgleda presek ove predivne pite. Sočna, lepa, zaista. Evo, dragi moji prijatelji, htjela sam da izvučem baš jedno lepo parče ovako da se vidi. Mada se ona, obično ova pita jede viljuškom, izvuče se parčić i onda možete krenuti. Verujte, miris je fantastičan, a o ukusu da i ne govorim. Nadam se da će vam se dopasti ovaj moj recept, da ćete pokušati da napravite ovako nešto i iznenadite svoju porodicu. Verujte, neće vas pustiti na miru, uvijek će tražiti ovako nešto. To je bilo za danas sa mog kanala. Ovako jedan predivan recept i preukusna jedna pita bez kore, na brzinu. Znači, za kratko vreme dobit ćete jedan ukusan i obilan obrok. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima i jedno veliko ćao, prijatelji!